ponekad sedim sa prijateljima i kažem, hajde da damo negde neki komentar i uopšte ne možemo dobijemo telefonski kontakt. Kale Megdan, Kale, ti je vrdo. Teleprontujem, teleprontujem, teleprontujem. Ja moram reći da vi imate pelu, a i smrde vam nogi. Vazduh pohova, vazduh pohova, vazduh pohova. Oći ljudi sa istoka, žuti ljudi. Pa vi niste normalni. Niste belosvetski ološ. Tišina tamo. Svršeni osnovci za koji dan polagaće malu maturu. Među pitanjima sigurno će se naći i neko o Nikoli Tesli ili velikim srpskim književnicima, na primer Borislavu Pekiću. Proverili smo da li bi gradski odbornici znali da odgovore na neka pitanja iz opšte kulture i tako posluže kao primer mladim naraštajima. Što se tiče odbornika Srpske napredne stranke, niko ti neće dati izjavu ko nije u toj radnoj grupi ili u tom savetu, ili zato što prosto nisu toliko upućeni. Nama ovo zvuči kao da su neki političari bežali sa časova. Što kasneš, Drobnjak? Imao si pametnija posla ovde. Ili su prosto imali pametnija posla na velikom odmoru, pa su se zaneli. A gde je droga? Pa koliko čekao narkoman da živim? A kako mislite, onako, pre podne vodim decu po školama, pa se onda drogiram, pa onda idem u skupštinu, pa tamo sam im ceo dan, pa onda idem uveče na televiziju, pa se vratim kući, pa pijem drogu. A ko zna, možda je neko i prespavao nastavu. Da se uozbiljimo, svakome može da se desi da ne zna pitanje iz književnosti, a da vidimo kako stojimo s muzičkom kulturom. Meni nije svirao i pevao, jedino Beethoven i Chopin jer sam bio mali. Dobro, probat ćemo s geografijom. Ja sam bio u Dubaju i video sam kako izgleda najveća zgrada, da su najviša zgrada u Evropi koja se zove Burdž Kalifa. Ima 828 metara i 164 sprata. Ne morate stalno da aplaudirate, samo kad treba, kad je ono važno. Ništa mi nije smešno. Sedi. Da li posle ovoga uopšte imamo šanse sa stranim imenima? Molim šefove poslaničkih grupa da pozovu narodne poslanike da prisustvuju posebnoj sednici Narodne skupštine na kojoj će se obratiti predsednik Republike Italije, gospodin Giorgio Mattarella. Očigledno ne. Ali mora da je neko od političara učio neki strani jezik koji bi koristio u susretu sa stranim visokim zvaničnicima. Ekaš me komšijem komšinice, vađana džbjaja romane, savo akana me mangavte sikljoval. Dobro, bar je ministar Dačić diplomirao na političkim naukama i dobio čiste desetke iz ustava i sociologije, iz koje je naučio sve o ljudskim pravima. Manite me više tih priča o ljudskim pravima. Posle svega ovoga, ona priča o falsifikovanim diplomama naših političara ima smisla. Diplome, poštovana gospodo, ne smeju da se falsifikuju. Ponekad sedim sa prijateljima i kažem, hajde da damo negde neki komentar i uopšte ne možemo da dobijemo telefonski kontakt. Kale Megdan, Kale, ti je vrdo. Teleprontujem, teleprontujem, teleprontujem. Ja moram reći da vi imate pelu, a i smrde vam nogi. Vazduh pohova, vazduh pohova, vazduh pohova. Oći ljudi sa istoka, žuti ljudi. Pa vi niste normalni. Niste belosvetski ološ. Tišina tamo.